Veliki gubitak. Večeras je za našu javnost rastužila vest o smrti pevača Bore Drljeća, koga mnogi pamte ne samo kao dobrog pevača, već i šoumena koji je uvek sa sobom nosio pozitivnu energiju i zbog toga je bio omiljen među kolegama. Najbolji njegov prijatelj i kolega Era Ojdanić neutešen je zbog ove vesti. Kada smo ga pozvali, pevač je plakao, evo šta nam je rekao za Boru. Strašno, umro je moj najbolji prijatelj, 35 godina smo nerazdvojni. Pamtim ga samo po dobrom i lepim stvarima, drugarstvu, za njega nemam šta loše da kažem, rekao je Era plačući. Videli smo se posljednji put na snimanju Grand emisije kod Saše Popovića. Od tada smo se samo čuli i ne mogu sada da se setim u čemu smo posljednjeg puta razgovarali. Njegov sin mi je pred pola sata javio da je umro, mnogo sam tužan, rekao je Ojdanić.